Odaja duše moje nije izvetrena, a ti kucaš na vrata, strašni duše sveti. Samo jedan trenutak dok izvetrim odaju svoju od nečistih duhova, pa ću ti otvoriti. Jer ovako i da otvorim, ti ne bi ušao u odaju puna ružnih zadaha i udaljio bi se od mojih vrata za navek. Samo jedan trenutak, molim ti se, najveći goste moj. Ah, stide moj, žalosti moja, kako se oteže ovaj jedan trenutak. Još malo, malo i cijeli moj vek na zemlji smestit će se u ovaj trenutak. A ti strpljivo čekaš pred vratima i osluškuješ moj dah. Drski su nezvani gosti u meni, drski i veoma namnoženi. Pođem li da otvorim prozor, oni mi zatežu ruke nazad. Pođem li ka vratima da osjetim tvoje životvorno prisustvo, oni mi se sputavaju oko nogu. Vezaše me navikom na njihov gadan zadah, pa strepim od svežine i drhtim od novine. Ah, samo da ne odocnim da tebi vrata otvorim. No evo i po cenu smrti ovog robskog života, ja ću otvoriti sve prozore širom i imenom prečiste devojke i sina njenoga izjurit ću iz sebe sve pakosne gospodare i tirane duše moje. A ti, kada uđeš, oživećeš moju lešinu, tvojim životvornim dahom, tvojom mladalačkom snagom, tvojim ljubavnom rosom. Duše muške snage, jutarnje jedrine, večernje tišine, lakši od sna, brži od vetra, svežiji od rose, slađi od maternjeg glasa, svetliji od plamena, svetiji od svih žrtvenika, snažniji od vasione, življi od života, tebi se molim i tebi se poklonim. Udruži se sa mnom na vrletnom putu ka večnom blaženstvu trojičinog božanstva. Duše ognjeni, što se nikada ne odvajaš od večnog devičanstva, prozri moju dušu i očisti je i osvetli je, namiriši je nebeskim tamjanom i useli se u nju i učini je svojom nevestom, da bi se u njoj začela pesma mudrosti Božije, da bi se u njoj otvorilo oko večnosti. Ti što rano raniš i nikada ne spavaš, nauči me da bdim budno i da čekam strpljivo.